Molim. Dobar dan. Dobar dan. Poštovanje businesspleasure.hr, novinar Tokić ovdje. Gospodin Jandroković, imate možda par minuta za par pitanja vezano za ovaj minus koji će se ukinuti. Znate što, ja sam vam na ručku sa jednim veleposlanikom. Ja se ispričavam. Može, može, znam. Dobar tek vam želim, čujemo se. Hvala, hvala. Doviđenja. Ljega.